I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Dabalimom. Kao što vidite, gledamo Bakinu i Čolinu pesmu koja se zove Hustle. Imao sam tryout do sada, danas vidi sa Gamescona, dolazim. Haos rudilo dan, tako i dalje nisam stigao da je pogledam. Upalio sam je, trenutno je 10:24 uveče, 282.000 pregleda, 71.001 like, ne znam tačno koliko ima. Tako da, jedno čekam da čujem, nisam imao prilike konačno da čujem, družim se i sa Bogdanom i Čolom, mislim, družimo se, mnogo manje sad, nisam mogao drugara da vidim na Gamesconu Bogdana, ali ajde, možemo da vidimo ovu pesmu, tako da palimo, polećemo! Baka. Stvarno? Stvarno? Baka. Dobro. Odličan ulazak u pesmu, ovaj. Rekao sam inače na Instagramu, ako me ne pratite, da pratite brate na Instagramu Pentame, da ću da vidim šta ću da snimim danas, krenuli su konačno, bolje krenem sa, bilo 50-50, 50% da smijenim, 50% za reakciju, 50% da započnemo serijal A do Z sa low gameplayom, tako da ovaj, snimit ću jedno i drugo večeras, idemo prvo sa reakcijom, da uzmemo te viewere, mislim ovo ono, tako da, ovo je Čoda 100%. Ovo je, snimali su onu pesmu sa onom perikom, gde je Čoda glumio ribu. Ne znam u svidije, ili možda nije, možda samo perika, ali ovo je Čoda 100%. Samo haslo, samo haslo. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Mnogo me zanima, mnogo me zanima da li je neko ovo osoba. Samo haslo, samo. Gde nije? Ovo je sigurno osoba, da, ovo mora da je Čoda unutra, 100%, 100%. Samo haslo, sada smo u gasu, sada smo u gasu. A išto se snime ispred Rox, Rolex reklame odmah. Prvo što jeste Rolex, i za vas koji ne znate, Bogdan se onako brda loži na Rolex i cenim da jednog dana će sigurno nabaviti sebi Rolex, tako da kapiram da je zato odmah prvi kadar ovaj. Rove, sad to je ispred njih. Ja mislim da su snimali ovu Pragu, ako se ne vram, još pre meseci nešto dana. Tako da, da, haos, će da bude pesma. Jesi ovo pomeri ovde? Ha? Jeste. Da, pomeri se. Na, ovo je Čoda, 100%, mora da bude. Sviđa mi se pesma za sada, ono, hustle, mislim, to je cela poenta čega što mi snimamo i oni snimaju isto. Sve da sve bude hustle, tako da idemo dalje. Da, inače mrč, mora da se vidi, šalim se, majiti, imam i ja jednu, ne, mogu sam da obučem, a ne, ne. Vidi, može, trasu, odem prvo ja u Prag, zatim posle toga grad. Znači, ovo je snimao u Pragu, grad, dobro. Zatim priču, posle kupim Armani sat. Kupi Armani sat, idemo, izvini. Zatim posle toga grad, završim priču, veću, posle kupim Armani. Ima se, može se. E, ona mi je drugarica, devojka koju ste vidjeli, Boza za Hristinu, mogu bi da je stavimo Instagram njen ovdje, nekaj reći ovdje, iskučaj. To je mi drugarica, znam da je u spotu, tako da, baš na nas broja sa njom na Gamesconu, biće brutalan spot, 100%. Nisam i dalje imao prilike, verovali ili ne, znači došao sam bukvalno u 7:15 kući, kasnio sam na tryout, igrao sam do sad iskreno pokidoj brat, možda odem u Rusiju, ali iskreno ne bi da idem u Rusiju. Ali, ajde nastavimo da imamo pesmu, da imamo gde će Hristina se pojavi. Mnogo mi se sviđa kod Bogdana, uvek te kadrove što radi, ne znam, čita novini iza njega, ovaj, kako se zove, konj i ostalo. Mislim, ovo je sad gas, trap, svi se danas ono lože na pare, trošenje para, svi su u gasu, svi imaju, svi ovo ono, tako da kapiram zašto snima ovako i do jaje zapravo, zašto to ono, vuče masu. Tako da, mnogo dobra pesma, ali jedno čekam da vidim Čodin deo. Gospoda, oblačim Gucci, bas dobro mi čuči, nemoj da se kučiš, sedi i uči, tvoj riba na puši, pa malo si guzi, ti zajeba Luci, al bolje nas kurci. Tvoj riba na puši, kažem, ovo je ono klasična, okej, možda će Bogdan snaljiti, ovo je ona klasična komercijala, bukvalno ono, ovo je šta će da slušaju klinci, ovo je šta će da sluša se ono, čak u nekom klubu, ne bi me čudilo da puste, če ovo je ono što prolazi sad, ne znam, Mili i cijela ta priča, tako da, kapiram ga, do jaja je, mislim da će ovo da se svidi skoro svima, da će svi ovo da spavljaju, da će ovo pesma možda mu bude i najslušaniji ikad,
Tako da, do ja, nije loš, nije loš. Ima koji nas prate, ostalima koji ne. Nisam stvarno ozbiljan, tu je rip. Stvarno? Al kao priču pare. Stvarno ozbiljan. To je jednočanica dva soma. Ima ih jedno, ima jedno 80.000 ovdje, iskreno. Možda, možda manje, ali ima, ima, mogu na oku da procenim. Tvoj ribi sam gotivan, ano, influ... Stvarno, tvoj ribi sam gotivan. Nisam stvarno ozbiljan, tvoj ribi sam gotivan, ano. Influencer kome telefoni zvone, zvone, zvone. Svi znaju kome sada zove, zove, zove. Pet zvezdica restoran nosim, samo štikli rano vadim. Soma evra, pasi, nazdrav, ja sam tvojom mamom. Okej, okay, zanimljivo, zanimljivo, mislim ovo je ono klasičan gaz, gaz, imam pare, trošimo se, zajebavamo se, skupi restorani, dobre ribe. Kapiram šta je htio ono, kao fancy večerice, ovo ono, ide u trash i kažem, to je bukvalno ono što radi ljude sad. Znači, bukvalno spojio komercijalu, hustle i dobre ribe. I šta god da peva, vrate, pesma mora da bude do jaja, tako da... Samo, samo hustle, samo, samo, samo hustle. Sada smo u gasu, sada, sada smo u... Ova devojka mu je bila i na prošlom spotu, ako se ne varam, nje se sećam, a Hrisina, evo ga čoda, haha. Znao sam, znao sam, vidite brata, vidite brata. Tela, koja faca, ja ne mogu da vidim. Da li moguće sam zaustio? I čekajte, stanite. Ozbiljare, moramo budemo ozbiljni. I kako je ozbiljno sada slušam čučanin deo sa svojim ulazom. Ne, ne, moram se ozbiljnjimo. Sve se kao bulja trese, a ja prefit. Oooo, ček, ček, ček. Sve se kao bulja trese, a ja... Ovo je tek kad je došlo čoda, tako da ne znam ja, dok je vaka peo svoj deo nije bilo ovoga, tako da... Znam brat, pogledajte ti vi tu šmekersku facu. A dečko zna šta radi, mislim ne. Prefit. Plivam bitom sa bezveze kao delfit. Po Evropi ide misle da sam ledi. Sve je drugih boja, a pogotovo šta? Moj evi. Upalim lagano insta. E, ono što ako niste znali, čoda mnogo dobro baca free. I uvijek je bio u tom fazonu. Nije ono, ne znam nije kakav pevač je ostalo, ali ovo je njegov fazon skroz. On je... Za izraske, za ovu vrstu muzike, više voli stranu, ali ovo je neki njegov fazon skroz, tako da je kapirano će on početi isto da snima neke pesme, trebao bi iskreno. Ovej... Uskačem u DM ribi, kada me vidi dobijem blok, nema gde da ga vidim. Iz Tomija izbacim soma, iz gasa ispucam story. Idemo. Riba se javi i hoće da bavi, a brzo kod drugi ko Sonic. Redovno kuliram fulje... Ček, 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 evo se na sekunde vidi Sonic. Iz gasa ispucam story. Se javi i hoće da bavi, a brzo kod drugi ko Sonic. Okej, okay. Aha, gledaj ga, kako sam ga izvalio, brate. Da ja, mnogo mi se sviđa edit, ja mislim da ovo Bogdan sam edituje. Tako da, ono, skidam kapu za Bogdana, mislim, ja ne znam, lik. Okej, okay, sve ovo cool izgleda, navato pare, sve to. Ali low key, mada možda nije on editovo, ne znam, nisam ga pitao, nisam ga vidio ono dugo. Ovaj... Moguće da je on editovo i sve ove fore, barem pre, onako low key, sa mnogo malim budžetom, ono, sećam se snimao je spotove telefonom, imao je likak, ono, ne znam, sećam se koja je ona pesma da je Lucky bio, sam se ja pojavio u spotu. Fuck, sa Jacksonom, a pesma se zove... Nemam pojma, iskreno. Ovej, sad ću ja to da premotam. E, na ovu pesmu sam mislio YouTube sudbina, kao što vidite, tako da da, zaboravio sam kako se zove. Ali vidite bukvalno ono, pozadnji slow motion, a evo ga brat, čekajte, gdje je brat? Gdje je mladi Double Im? Mladi Double Im sa Lakijem u pozadini i Jax kako gazi. Da, to je ova pesma, mi nastavljamo sa reakcijom. Da, ta je pesma bila, tako da, ovo je u suštini, mnogo dobra fora. To što on radi sa malim budžetom, što ne troši puno keša, što on to izedituje, što napravi i sam svoje kadrove, gdje će da stoji, kao mi se usporeno krećemo svi, dok je on mnogo brz, tako da to je ono što mi se sviđa mnogo kod Bogdana, i ako je on ovo radio, edit je fantazija. Redovno kuliram, full je punim, sad jer uvijek su izdite priče.
uvek se jave, smo zoru šerave kada bata vadi ljubičic. Ljubičic od 500 evra mi ćeo. Še voli moje cveće nego cveće koje donosi dečko. On je voli, ja je jebem, še ila kod tebe, De Niro neko. Čoli na fora, De Niro neko. Ne, mnogo mi je cool pesma. Ima dosta fora njihovih baš iz kripova, uhvatili su taj ceo fazon. Hustle se zove pesma, Dream se zove Hustle, znači ono. A, Hristina, dobro, dobro. Inače, Hristina je jedna od lepših devojaka, iskreno, ovej. Tako da kapiram da zašto je Bogdan Cimo da budu u spotu. Idemo dalje. Samo, hustle. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Samo, hustle, samo. O, just do it, ima se, može se. Samo, hustle, sada smo u gasu. Vidi, može rasu. Samo, hustle, samo, hustle. Catch je pesma baš, mnogo mi se sviđa. Onako jednostavan je ritam. Snimali su u hotelskoj sobi, snimali su po Pragu, ono, putovali su. Sviđa mi se što ono, što više ide, što je Bogdan onako, kažeš, veći i poznati youtuber, to je onako sve veći hype, sve više ono, hustle, trošenje, gasiranje, tako da i ova pesma je samo gasiranje, tako da do jaja, iskreno. Samo hustle, samo hustle. Supreme. Sve markirane stvari je pokupio kojima može da se kurče. Dobro. Nije baš komplikovan tekst, zar ne? Samo hustle, samo hustle. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Samo hustle, samo hustle. Da, evo ga Rolex za kraj. Pa da, početak i kraj je mora da bude Rolex. Tako da kažem, jednog dana sigurno, u skorije vreme, će Bogdan da uzme Rolex, garantujem, znači garantujem, ako već nije uzao, nemam pojma, ali da, ovo je kraj pesme. Vidi, mose, trasu! Brrrr, to je bilo to, dragari, Honor for the Brave, Cineplex, Grafičar, Hotel Konstant, to su mu većinom sponzori, tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ove reakcije i ove pesme, iskreno svidjela mi se, onako dosta je na tu neku komercijalu, dosta je tu i progresiranje i ostalo, nije nešto što bi slušao svakodnevno, ali za Bogdana i Čodu, pogotovo za Čodu, ovo mu je prva pesma, ako se ne varam, izgrmeli su, ima dosta fazona, komercijale, mnogima će vam se svidi, tako da, pozdrav za braću, ja sam ovdje došao za preglede, hehe. Tako da, to je bilo to za ovaj klip, ljudi, nadam se da ste uživali njemu, da se zanimalo šta sam imao da kenjam, to je da kažem, a mi se gledamo u sljedećem klipu. Peace! Samo hustle, samo hustle. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Samo hustle, samo hustle. Sada smo u gasu, vidi, može trasu. Odem prvo ja u Prag, zatim posle toga grad. Završim priču veću, posle kupim Armani sat. Svi su hustleri do moga, kad tražim isto som. Nikad nicom fake.